Saša, ne da neš petu, ja ti mogu zabraniti ulazak u svaki klub u Beogradu. U svaki klub? Da uđe, sve da pevaš. Koji klub znaš u Beogradu? Koji klub? Koji klub? Malo. Koji klub u Beogradu? Ti možda ne uđeš da pevaš, a ne da pevaš. A koji klub u Beogradu? Ne znaš. Kako ti mogu biti se uklašati? Ne znaš, ne znaš. Moguće ovo. Mogu da to zadnog govno. I neko je, brate, ne smije ništa s tim. Možda ukrade pare iz džepa, čovek. A vole ga kura. Ali, reću u jednu, nisam rekla da sam pare u pare. To su moje pare. Jednu je jebem ti mamu, mrtu, meni je mama živa, a jebem ja tebi mamu. Ja sam tebi rekao prvo da vratiš pare. Ne, nisi mi rekao na lep način.